Hajde, hajde. Uzme Edi, brutičuj. Edi. Nemoj da je udariš. Hajde. Ja šta radi? Nemoj udarit lopatom. Traži lopate, Diži, isprepadat će te, vidi. Odi Macanu vamo. Nemoj vam na stazu. Maco. Odi, ajmo Maco na traktor. Hej. Šta je? Eto ti šale dio. Bako za oba vidiš. Nemoj čuvati sam tam da istrdaš gumu. Idi malo u nebo, Edi. Edi, dreser lavova. Ja šta radi kako usta čapi. Ja znam da ona je naučila s ovim ovako mekanim. Neće ona s onim stvarno. Hajde, hajde, diraj, diraj. Izvrnu se onako. A boji se Almira, vidi da se okreni da vidi šta ono će dirati. Ja nije naučila. Nije zategla. Ovako možeš čupat one nokte. Došla sam autobusom, jesu? Aha, ja, jesu. Hajde, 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 hajde. Hajde, Mačo, hajde, Mačo. Hajde, kaba. Hajde. Povuci se, imalo joj zakrvi. Zatvori usta, ne mogu sad. Ajde vam, ajde vam. Ajde vam. Što kako će ko majmun. Povuci vam, nek te stigne. Čekaj, čekaj, Edi, nemoj ući. Zakačila se. Ščupat ću joj nokat. Nije, ba namjerno neće pusti. Pa ne mora ona izvući. Ko kukica. O, gdje sade me? Pa živom. Hajde, Mačo, ugriz ga, ugriz. Puć ga. Puć ga. Čola, vidi šta radi s mačkom. Vidi oči. Jako smija. Isto sova, brat. Edi dresira lavove, gledaj. To ti je čovjek od akcije. Od akcije? Lavove dresira. Tako je. Edi neustrašivi. Fataj ga, fataj. Sad se naljutla. Što se naljutla? Vidi. Viš se naljutla, vidi. Vidi šta rade, vidi. Vidi, Đoči. A vidi, Nena, vidi. Viš šta rade. Viš šta rade. Ja što je ufatila, neš da pusti. Čekaj, pazi. Vidi. Ja vidim ufatila sam zubom. Što grize. On nju ovako umori. Žela se ona igra. Nije otkad. Ćao, Edi. Ćao, Ademe. Odi vidi mace. Boji se ona maci. Što ništa sam. Ona ne voli domaće ni šumske. Ovi kako Edi macu. Onda vidi sad muči ovdje. Lamija. Ovo što nam je neko zajordamio, vid frizurice. Lamija! Ja sam neku bekatio. Lamija, vidi šta radi? Ja sam neku bekatio. Obazri se. Pokvari rajf. Da si dovela Aminu, ona bi luda bila. Ko ima malu seku, a? Ja se trisim. O, ja zajordamila nam vidje. Kako se ovi tam prezivaju? Vidi u Edija nešto, vidi. Neće, možda, je li strah? Hajde tigrić.
Kako skočim. Ajde dole, ajde dole, ajde dole. Ajmo dole, Edi. Odi dole, odi dole. Odi, stignut će ona tebe, odi dole. Malo djeda za prtant. Ajmo malo djeda za Joj, gdje se izvalo u prašinu. Vidiš koliko ću. Neću te za nogu čapit. Hoš mobitel da čapiš? Halo. Ej. Hoćemo ići sad u kući. Djed. Ima da je šutneš. Odo misli ovo je lopta za igru. Ovo je šutirao svog. Daj sve kad se zapertljao. Ovo ćemo mislim kad kući. Nemoj naglo, Edi, vući. Da gleda. A? Ona, jadna ima sad reći, Edi, sino s macom. Hoću i ja tamo. Hoću i ja. Reću Edi, hajde jadno da si igra. Za naftu, eto tu piše nafta, dizel. Ima u lijevoj garaži. Aj nek ide i ona. Ej, nemoj otu kukicu dole. Ne šćapi. Ufati kukicu tamo. Neće, umorila se izgleda, neće više da se igra. Da, Edi, nemoj otu, ubošće se na ovnu. Neće ima ona gumena. Ima. Halo. Vidio, mačo, ej, pusti. Nemoj za auto, da ufati oti drugi kraj. Ovaj. Ne bere sad znat pošto ona dirala, ne mogu. A nema veze opraće ruke. Ne, pa nije problem u to malo. Laka ono malo. Ma nema neki. Ona vaga. Zamrta se, tikvo. Onda vidimo kako ćeš ovako. Jer odmah mu pođe plic. Alo, zec. Zec. Ufatila ga, ja. Zec. Zec, alo, zec. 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 Nemoj, ubošće se na kupicu, ček. Aj, ufatila, nemoj. Biži, ostavi, upecat će se ko riba na ovo. Da, Edi, da mama ostavi. Ej. Ej, Će bacio. Straško naš. Nije nego hoću da bacim onda. Treba baciti. Evo malo leda. Da li ćeš je? Samo te oko vratava. A, jel te čapila? Nemoj snima nju. Da vidimo kako će ovako djelovati. Zima. Direkt. Nema vidiš, da voda i udavno. Kud ćeš ti? Da vidim. Ne da, pobjeći. Šta da probaš? Koje? Oj, ne mogu brzo da snimam koliko natrči. Jaj, ko tigar skače. Bio je u brzini, ja mislim. Sad će majstor da ga pali. Ćemo... I notkača, šta, neću. Plugove, nećemo ništa sad dok se ne namontira. dobro, eto. Jesi ti na kvačni? Bravo, majstore! Ohoho, Zadi mi nam Edi!
A svjetla? Gas svjetla. Bravo, poljoprivrednik naš. San. Samo izvuci ga. Čekaj, ne tako. San. Ja. Zaboravio kako ide u školu, ništa. A škola ova, brate, zaboravi dijete traktor gost. Ajde, vidim i ona se Bježi sad na zrak. da te utuši. Sama se igra sad.